govorimo o ženama u nastavku emisije za Beograd. Koliko smo svesne onoga što možemo i koliko dozvoljavamo sebi da brinemo o svom zdravlju, o svojim potrebama, o samo onome što se čini da smo kroz vaspitanje malo drugačije nekako naučeni. Je sada, dakle, koliko smo se osvestile i koliko, dakle, pružamo sebi, ali svakako, dakle, i ljudima sa kojima živimo. Bojana Kesić je sa nama u studiju emisije za Beograd i govorimo o udruženju ASKA, ali o jednom interesantnom portalu, a svakako, dakle, ovo ASKA ima jedno posebno značenje, a to su aktivne, samostalne, komunikativne i ambiciozne žene. Pa da čujemo kako su to žene. Dobrodošla, Bojana. Bolje vas našla, hvala na poziv. Kako je krenula zapravo ideja za osnivanje ASKA i, dakle, kada kažemo ASKA, uvijek nas asocira na čuvenu priču o ASKA i Vuk, međutim, dakle, je li zapravo i to deo priče, dakle, o mudroj ASKA koja se bori za svoj život, pa, dakle, tako povezujemo i sa ženama. Jeste, baš tako. Ja sam došla na ideju da napravim jedan ženski sajt koji će da ohrabri i osnaži žene, što ne znači da treba da ide u feminističkom nekom pravcu cijela ova priča, ne naprotiv, nego samo mislim da nama ženama ponekad treba malo podstreka da bismo bile jače, bolje, aktivnije, samosvesnije. I onda smo napravili naš sajt aska.rs. Dobro si primetila, ima veze sa Askom i Vukom. ASKA je oličenje hrabre žene, žene koja se bori za sebe, žene koja uspeva, pobeđuje. E, baš takvu ženu mi želimo da predstavimo kroz naš sajt i želimo da ženama damo vetar u leđa da budu baš takve ako su do sada negde u životu, da kažem, zapele u tom ostvarenju. Dakle, napravili smo sajt, pričamo i pišemo o svim mogućim ženskim temama, od nekog prvog poljupca u tinejdžerskom dobu do, nažalost, i onih tužnih tema koje nas u životu, koje nam se dešavaju, to su i bolesti i kako se nosimo sa njima i kako da se izlečimo ili pomognemo onima koji imaju neke probleme u životu. I što je najvažnije, tu je naš tim stručnjaka i ono što je adut našeg sajta jeste da svako može da postavi pitanje stručnjaku, bilo da je vezano za modu, stilizovanje, bilo da ima neki problem u kući, porodici sa decom, bilo da je neki zdravstveni problem. Dakle, direktno može da postavi pitanje i direktno od stručnjaka će i dobiti odgovor. Što mislim da je danas potrebno. Forumi su super i sfera interneta jeste pružila mnogo mogućnosti i svi smo tu negde na internetu i kada nam je potrebno nešto da potražimo, mi odmah idemo na Google i tražimo tako rešenje. I dobro je da razmenjujemo naše iskustva, mi da kažem kao obični ljudi, ali mislim da reč stručnjaka mora da bude poslednja i zato smo mi pružili mogućnost našim čitateljkama da direktno sa stručnjacima komuniciraju. Dugo si u medijima i kako ocenjuješ, dakle, taj humani aspekt življenja, delovanja, s druge strane, dakle, aktivnosti medija? Jesmo li bolji i jesmo li zaista humani, dakle, ili se samo takvi predstavljamo u medijima najčešće? Dosta se govori u medijima o humanosti u poslednje vreme, nekada u dobrom, nekada, nažalost, u lošem kontekstu, ali ja mislim da sve zajedno gledano, mislim da je to dobro, zato što ako se više priča, više će humanosti i biti. Nekada čujemo i da se ona zloupotrebljava, ali nadam se da su to retki slučajevi, nadam se da iz te velike priče o humanosti ipak na kraju proiziđe nešto dobro, da zaista neko dobije pomoć. Nažalost, mnogo ljudi danas u Srbiji kojima je pomoć potrebna i videli smo više puta već unazad u proteklom periodu da neko nije mogao da dobije pomoć ako nije ustao, rekao to na televiziji ili se predstavio na svoj način na internetu. Tako da, nažalost, u takvom vremenu živimo da mediji mogu mnogo toga, nekada dobro, nekada loše, ali hajde neka se priča i neka bar deo toga bude ostvaren, pa smo opet na dobro. Udruženje ASKA, dakle, sarađuje i sa drugim udruženjima. Jedno od njih je udruženje Progovori, koje je također, dakle, namenjeno svojim dejstvom ka ženama i ka njihovim problemima. Sljedeće nedelje, čini mi se, je li tako? Jeste, 8. maja. Da, 8. maja je Svetski dan borbe protiv raka jajnika i mi smo ispred udruženja Naša ASKA, koje se zaista bori da ženama probudi svest o lepšem, boljem životu i o svim onim osobinama koje si navela na početku razgovora. Udružili smo se i sa udruženjem Progovori, to
to je Udruženje građana za borbu protiv raka jajnika i sa NORPS-om. To je nacionalna organizacija za retke bolesti Srbije i mi ćemo svi zajedno u nedelju, dakle 8. maja, kada je Svetski dan borbe protiv raka jajnika, organizovati jedan zanimljiv koncert koji nosi naziv Tu sam dok muzika svira. Vrlo simboličan naziv i muzika zapravo treba da predstavlja podršku lekara i osvešćivanje svih onih koji treba da nabave lekove za sve one žene koje su obolele od raka jajnika, a moram da istaknem da je rak jajnika jedan od najsmrtonosnijih rakova i da nažalost svakog dana u Srbiji tri žene obole od ove bolesti, a jedna umre. Moramo da osvestimo ove sve žene da je vrlo važno da na vreme odlaze kod lekara, jer svaka bolest može da se ili spreči ili ublaži ako se na vreme otkrije. Tako da su mnoge poznate ličnosti se odazvale našem pozivu i u nedelju ćemo svi zajedno organizovati taj mini koncert na kome će se pevati. Ko će pevati? Poznate ličnosti? Da, poznate ličnosti. Tu će biti Dragana Katić, tu će biti Ana Bebić, bit će Ivana Jordan, bit će još dosta glumica i žena iz našeg muzičkog sveta. Zaista mislim da će biti jedno lepo veče koje će biti pre svega namenjeno ženama koje su obolele, ali i onda kroz medije posle da podržimo celu tu priču i da nastavimo da pričamo o tome koliko je prevencija važna i koliko je važno da žene vode računa o svom zdravlju. Još samo kratko za kraj ovog razgovora, dakle, aktivna, samostalna, komunikativna, ambiciozna žena u Srbiji danas, je li ona, kako da kažem, poželjna ili ne? Jeste, poželjna je, ali opet se vraćam na onu priču. To nije feministkinja. Naravno, da. Žena želi i da bude uspešna majka i uspešna domaćica i da ima svog partnera i da bude uspešna poslovna žena i da opet nađe vremena za sebe u toku dana. Mislim da sve to možemo. Mi žene smo jake, da ne kažem zmajevi smo. Samo možda nam ponekad treba malo podrške, malo vetra u leđa. Mi to pružamo našim čitateljkama kroz sajt, a onda će to da im pruže i njihovi bližnji, i roditelji, i prijatelji, suprug, muž, partner, deca i kogod. Hvala puno, Bojana. Tu smo da se kao mediji podržavamo i da širimo zajedničke informacije. Naravno. Hvala.